Dakle, Ruben Papian, ja bih pre nego što počnem razgovor sa vama, uzeli smo s televizije, bila mi nekoliko kadrova vašeg predstavljanja u toj emisiji, pa samo da predstavimo i vas našim gostima. Ovaj štapić meni pomaže da frekvencije celom dužinom mog štapa bukvalno jako brzo ulaze u acina pluća i vraćaju se. Ja sada u pravom smislu vidim ta pluća u preseku. Pomeranje pomažu meni da menjam poziciju svog gledanja. Kako ja gledam? Mogu i ovako, u pravom smislu, a mogu i da reproduciram sliku u svom mozgu. Kao san. Obratite pažnju. To što je element što sam vidio. U predelu, ovom predelu, ima zatamnjenje, blago zatamnjenje. Tretman je počeo. Molim vas, obratite pažnju sada svi, svoju glavu. Čudne, blage senzacije koje ćete imati sada u vašoj glavi, različitim mestima, ništa snažno, sve to dosta blago. Samo će biti, to je signal da u glavi sada ide čekiranje kvaliteta funkcionisanja glave, kapilara, ishrane mozga. Kod nekih od vas sada, upravo u ovom momentu, mogu da se pojave sećanja iz prošlosti. Pojačavamo, probat ćemo normalizovati problem sa probavom, uopšte rad creva, i kod onih ljudi koji imaju problem sa crevima, i kod onih ljudi koji nema, jer svejedno će biti, organizam će naći način pročišćavanja creva. Šta smo vidjeli ovdje? Videli smo televizijsku emisiju. A tretmani su bili, to mi je jasno, a tretmani? Tretman ima i svoj intenzitet, u zavisnosti od cilja, šta se radi, na čemu se radi, na kom problemu se radi, da li se uopšte radi na problemu ili na delovanju. Ovako ću vam reći. Kad čovjek čita knjigu, jel da? Zamislite to kao tretman. Ta knjiga može ti promeniti ceo koncept razmišljenja, kompletno. Nekog može čak da spase, neko će naći neko rješenje za svoj problem, a neko obrnuto. Znači, samo jedna knjiga, potpuno pasivna materija, u stanju da pomera čoveka, samo zato što informacija dolazi kroz tvoje oči, koje su jasno taj fenomen, i onda mozak obrađuje. Sad, da li je to ekran ili knjiga, isto je. Jel vi sebe nazivate isteliteljem? Ne, nikad. Ja sebe tako ne nazivam. Nego? Ja sam posvetio i posvećen ceo svoj život proučavanju tog fenomena i dubljih mogućnosti biologije, biološkog organizma. A inače ste psiholog i arhitekta po struci? Da. Dobro. A otkud onda to? Otkud to interesovanje? Sad, da kažem da sam se rodio sa određenim sposobnostima, onda samo ponavljam priču od mali milion ljudi okolo. Pa reći tako i tako. Valjda. Ali kad je došlo vrijeme, onda počeo proces da se događa i preokrenuo ceo moj život.